Je li istina da je kod tih bodybuildera kao da se smanjuje polni organ? Vremena, da. Ne, polni organ nema veze sa tim. Polni organ je mišić kao i svaki drugi mišić. On se ne trenira sa tegovima. A kod za polni mišić je eksterno bitna, je bitan duhovni aspekt. Jer ono što pokreće polni mišić kod muškaraca, to je zdravo duhovno stanje. I onda ti kad si duhovno zdrav, tvoj polni mišić radi, razumeš, bez problema. Ili ti možeš tačno da ga, ti tačno možeš njega da pokreneš kad ti hoćeš. Ljudi koji gledaju pornografiju, ljudi koji menjaju nemoralne žene, oni su duhovno bolesni i oni ne mogu da pokreću svoj polni mišić. Oni moraju da koriste Viagru i ono ostalo, hemiju koja ih opet razvaljuje. Znači, i on nikad ne može da ima polno zadovoljstvo kao ovaj koji je zdrav. Tako da, za polne organe je ključ, ne samo kod muškaraca, i kod žena. Žena koja je promiskuitetna, koja menja partnere, ona ne može da doživi zadovoljstvo polnog odnosa. I muškarac isto. Jer, i to je ono što ja pričam ovim mladim ljudima, skoro sam razgovarao s nekim fudbalerima koji su ovako mladi, a reprezentativci u nekim zemljama u Evropi, sada ne pričam o kome se radi, kad budu osvojili neka velika priznanja i kad budu bili dobri, onda će oni to da objave, da ne bude da ih ja. I onda ja sa njima razgovaram, ja im kažem, vidi, vi mladi fudbaleri, i uopšte mladi sportisti, ali ovde pričao sam sa fudbalerima, rekao, ako hoćeš da ostvariš da budeš šampion na terenu, na fudbalskom terenu, pošto se baviš fudbalom, ti moraš da budeš kao vojnik. Znaš, moraš da budeš kao vojnik, moraš da budeš disciplinovan. Moraš da budeš i fizički i mentalno zdrav.